Emisija Šetaj mi pričam nešto posle pola sedam, nije Livijano di Sabbiadoro, kako se kaže, dragi? Livijano Sabbiadoro. Nije to, nego već centar Jagodine, a ja na putu ka jednom drugom zadatku ispraćam karate klub Jagodina na takmičenju u Vranju, jel tako? Da, evo, danas se održava u Vranju Vranje Open u Shotokan Karate Savezu, tako da idemo kod naših prijatelja iz Vranja na jedan lep turnir. Danas je i lep dan, malo i da obiđemo Vranje, Vranjsku banju i ostalo, tako da malo napravimo im neki motiv deci da dolaze redovno na treninge, da idu na takmičenje, da osvajaju medalje. Jeste takmičenje medalje u prvom planu, međutim, evo, ima i ovaj uvod u samo takmičenje, a to je obilazak Vranja, a ima šta da se obiđe, ima šta da se vidi, u to sam se uverio. Pa, ja uvek kad idemo na put napravim jedan lep raspored gde ćemo i šta da obiđemo, da deci popunimo program, da upoznaju ovu našu lepu Srbiju i da im ostane to u sećanju sutra dan kada budu i gledali na televiziji, da kažu, e, ovdje smo bili, to smo videli i doživjeli. Tako da uz sport deca se i edukuju i uče o našoj državi, o našoj istoriji. Obećanje da nećeš da se kriješ od mene sljedeći put, plašeći se da ne. Zašto ne? Poželio sam sreće put i nadam se da će biti medalja. Za medalja će biti sigurno, ne brinemo o tome, nego kažem da ne budem dosadan i ja samo se pojavljam stalo. Da, takmičenje tako nalaži. Jeste, stalno ne imamo te aktivnosti, deca idu na putovanja, stalno takmiče se i to je lepota sporta. Hvala lepo, srećan put do Vranja, lepo se provedite i donesite medalje u Jagodinu. Hvala puno. Bio to Dragan Gligorijević iz centra grada, vidite koliko ljudi, koliko takmičara sprema se da krene put Vranja. Srećno im bilo.